Ili su ljudi još ino i jo. Danas ljudi. Danas. Igramo slither. Slither. Slitherija. Možda si slither teže. Kaže. Ne daže. Ali ukucamo naš nickname. Naš nickname će da bude šagala bagala bugala. Gotovo. Evo, to je naš nickname. Ovo je skin da sam uzao. Ja sam pre, ono, pre jedno 6 mjeseci, možda bio baš ono veliki pru u ovoj igrici. Nego, sada igram, prvi put još i nisam izbrisao. Vidi se da sam i dalje ostao pro, ali ne ne. Mali mene, ne možeš da ubiješ. Dobro. Ali ti možeš, da, da. Dobro, nije bitno. Znači, znate koji je bio moj najveći skor? Ima da se unesvestite kad to čujete. Znači, fuck. Ima da se unesvestite kad to čujete. Mislim, možete da vidite ovdje da piše koji je najveći skor. 104.032. Ma dobro, to sam jednom skupio onako, nemam pojma što. Mrzilo mi onako, bilo mi dosadno. Pa ajde da upalim sliterija i... Ja skupim 104.000 skor. Pa dobro, to... Pa dobro, to su ta stara vremena kad sam ja bio prokovi i sad... Kad bila ova popularna igra. Pa dobro, i sad sam... A i sad sam neka vrsta pro, ali nisam onaj ko pre. Znate što se desilo mom drugu? Ja sam izašao napolje i dao sam ovaj telefon moj i on je igrao i on bukvalno udari od neke zmije i bukvalno ni on crko nego ta zmija, ne znam kako. Ja stvarno ne znam kako se to desilo, ali nemam, ja tek sad vidim da sam 13, evo dobro, evo, vesem da sete, šta je to? Znači, evo još malo ćemo... Mislim, još malo ćemo. Ne znam da li ćemo biti prvi, ali koliko ja vidim, moguće. Mislim, to je današnji cilj videa. Mislim, ovaj video je... Ovaj video, bože. Ova igrica je pre 2017. bila bukvalno za telefone. Ja mislim, nemojte da mi verujete, ono najpopularnija igrica za telefone. Ja mislim. Znači, trenutno smo 8. i ne znam zašto sam uzao ovaj skin, možda kad moj drug igra, da, moj drug je igrao, pa on najviše voli taj skin, ne znam što. Čekaj, koji sam ja? 6. 6. Dođi. Inače, ja najčešće uzmem ovako i ove likove ovako skidam. Mislim, pre jedno... Kad sam prvih, oni prvi 10 dana ovu igricu igrao, znači na početku je bila mnogo zarazna. Sad i nije nešto, ali i sada je igram. Mislim, igrao sam je zadnji put pre 6 mjeseci, sa drugom još mi je ostao ovaj skin, ja ne mogu da verujem. Trenutno sam 4. A ja ću ubrzo, brate, biti prvi, ono, lagano za 19.000, ono. Ne, za 8.000. Za 19. Bio sam tad za 9, pa sam nešto pomešao, ono. What the fuck. Dobro. Koji sam treći, what the fuck. Ne! Ja ne mogu da verujem. Inače, pitate se zašto nemam facecam, mislim, ako se pitate. Nije zato što mi uopšte nisu kvalitetni videi. Dobro, nisu mi kvalitetni, priznajem. Iako imam 725, to uopšte nije nekvalitetno, ali dobro, nemam veze. Bitno je. Hvala što... Ja ovdje... Ovo nije telefon, malo pred sam rekao telefon. Ne znam šta mi je sa rečima, bre, više. Ovo je tablet. Na ovom tabletu nešto ne može da se instalira DuRecorder.
A ja snimam sa mobizenom. Već sam osmi. What the fuck? Ne mogu da instaliram. Ja sam, a na njemu ima, na onom rekorderu ima facecam. Da, jednostavno. Mislim, imam, našao sam jedan kao facecam, ali ne može da se okrene, da se slikaš ono, kao, znate, kad se slikate, ono okrenite prednju kameru. O, zadnju kameru, ja prednju. Šta mi je s rečima više danas? Znači, bukvalno sve mešam reči, nije normalno. Oba. Pusti. Inače, ljudi, produžili nam raspust, produžili zbog gripa i ja raz ne pustim nikako kad se zima grip, brate. Znam što sam vesela raz ovako. Možda zato što sam dobio 3 subscribera. Jaka stvar, dobio sam 3 subscribera, PewDiePie dobije 200.000 dnevno. Ja dobijem 3. Pa dobro, ovo je jaka stvar. Dobio sam 3 zaba, jeee. Ja ne znam šta je ovdje bilo, ali uspeo sam, brate. Nemam pojesta mi da nas, inače, kovaj već traje više od 10 minuta, ima da mi se izbacuje 100 godina. Sad se to čuje, what the fuck. I ako čujete neki glas u pozadini nešto, nemam pojma, neki glas u pozadini nešto od neku da priča, zanemarite to. Mislim, ne znam, ja mislim da ne čuj. A daj, brate, ja da se počešem i ono, me uvatila smija. E, da vidite moje tehnike od pre. Znači, ovako ubijem neku malu zmiju. Čekaj. Dođe ti, mislim ovo, čekaj, i onda samo malo joj uzmem, ne moram to. I onda dođem na neku veliku, ono od 1002, i pošto ona nije okretljiva, i fuck, fail. Dobro, nema veze. I ona nije okretljiva, i bukvalno, znači, evo, ovako ju ubijem. Evo, sad ću oprobam ovu. Laganini, brate. Dobro, ljudi, ja mislim da će ovo da bude za danas zadnja partija. Pišite mi dole u komentarima obvezno. Nije obvezno, nego obvezno. Da li da... bre... Da li da snimam još ovoga? Znači, to mi obavezno, što kaže Juske, da snimam. Ovo je bilo za laku. Inače, ja sam se izlikao kad sam bio neki dan u BG-u, brate. Uzmem ja tamo, vidim na Kalemegdanu neke tankove, ja ono se lagano uzmem i popnem se na tankove. What the fuck? Čekaj, ajde još jednu partiju, ali da stavim ovaj skin, na primjer. U stvari, ljudi, morazim ja to sad da radim. Ljudi, to bi bilo sve za ovaj video. Vidimo se sljedećeg puta i čao!